Gdje ste, moji drugari, dobrodošli opet u moj kanal. Znam da niko će ovo gledati, ali nema veze. Sad je oko 4 jutru i nešto učim tu za fakultet. Ne učim, nego čitam article, ne znam kako se to kaže, na srpskom. Danas mi je bio lep dan, išao do grada, išao do fakulteta, malo ranije jer sam morao, jer sam imao nešto tamo da završim, i tako, mislim, meni se ne spava uopšte. I šta mi je ovo po kosi. I tako, dosadno mi je malo. Meni je jako hladno ovdje. Sad je 10 stepeni, ali nije kao kod vas. Ovdje nema grijanje. Moram I tako sutra moram da idem rano do grada, mislim, ja živim u centru, mislim, i moram da idem tu blizu i i tako, još malo završava semestar ovdje, mislim, mjesec i pol pa raspust. Ne bi trebalo da je tako, nego međutim, zbog pandemije, onda kalendar po univerzitetima su se promenili i onda sad malo je ludo. Naprimjer, kod nas sve počinje kao prvi semestar u februaru i drugi semestar u avgustu. A naprimjer, ja sam krenuo na fakultetu u oktobru, mislim, ludo, nema veze. I tako, moji drugari, ne znam šta ću da kažem. Učim ruski, međutim, kada pričam ruski, onda ja mešam sa srpskim i to je malo zajebano. Ja sam počeo da učim ruski pre 2 godine, možda 3 godine, ne znam. Mislim, prvi put sam počeo nešto na ruskom, da krenem da učim kad sam bio u Srbiji. Pošto tamo u muzičkoj školi u Lazarevcu nisam ja imao, ali moji kolege su imali kao čas ruskog jezika i onda meni je to bilo jako interesantno. I onda moj drug, on se zove Stefan, on mi naučio neke rečenice na ruskom, kao ja ničego ne poнимаю. Ne znam, ruski zvuči mi interesantan jezik i lep jezik, isto kao srpski. Ali moram više da učim i da vežbam, jer mislim, oni koriste ćirilicu, ali nije kao na srpskom. Jer na srpskom lakše mi je, jer jedno slovo, jedan glas, to je vrlo jednostavno. I to je to za sad. Pokušat ću da spavam. I to je to, ljudi. Vidimo se. Velik pozdrav.